Po grudima je Marzi, da. Da. Nema Janjuša i nema Ane u isto vreme. Pa mora da je to nešto sumnjivo. Oni su te učutkali da ti ne kažeš da se ljube. Ljudi, ona je u klinču s njim da je sve vreme. Vidi, meni prija svaki boli rodinski. Kao Šapućevo nešto. A on čovjek ovaj rad pa mi drugo. Najbolje sad da se ne družimo, ništa ne radimo. Svedoci smo da preko dana ni dvoje provode dosta vremena i to. Šta vidi? Možete. A dobro, ti ja smo najbolji prijatelji. Jesmo, ali neću. Jeste, ali. Kad ležiš pored drugih, nema šanse da nešto snimemo. Vidim ja kad posle 10 minuta si razjavio. Ti god se druži, lopo, šta ovo, šta ovo. Ali mi je teško, realno, ti kažem, kad pomisli samo, razumiješ što ću te, razumiješ? Ja sam ga isto vidjela kad je uhvatio za sisu. Da li vi možete da dokažete da vi to niste uradili? 100% čim ih nema zajedno, mora da negde zajedno nešto šuruju i to. Onda će posle bude, aha, 100% nešto. Znaš tako ono što dosta ljudi to osuđuju i oni koji su ga gotivili. Znači, nema pitkanja, štipkanja i gledanja za oženjeni muškarce, ste vi normalni, znači... Razvešće se 100%, može to da radi, brati. Da bi zašao novi, ne, u realitiju da nije Janjuša. Ženo, ovo je igra, nemoj da se čekiraš, ja stavio samo ruke ovako. A on za ljubi, on to neće da prizna. Družit ću se sa njom i to je kraj, vrati, ne može mi niko sprečiti, ja biram sa kojim se družiti.